kuće. Ja sam vaša pripovjedačica i večeras ću vam ispričati jednu vrlo poznatu bajku. Priču o 3 brata, jednom gladnom vuku i o tome kako pamet, upornost i marljivost uvijek pobjeđuju. Smjestite se udobno, pokrite se toplim pokrivačem i zatvorite oči ako želite. Naša večerašnja priča zove se 3 praščića. Bila jednom davno u jednoj malenoj kućici na rubu šume jedna mama svinja sa svojim 3 sinovima. Sva 3 praščića imali su ružičaste obraščiće, mala crna kopita i veselo uvijene repiće koji su se mahali gore dolje kad god bi bili sretni. Najstariji se zvao Šunko, nadimak mu je bio Šuc. Srednji se zvao Buco, a najmlađi, najmanji od svih, zvao se Njuškić. Šuc je bio lijen, najradije je cijeli dan ležao u travi i pjevao tralala, tralala, ja ne radim ništa, ha ha ha. Buco je volio jesti. Cijeli dan je grickao mrkve, jabuke i kruhove. Krc, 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 mljac, mljac, mljac. A Njuškić, najmanji, bio je marljiv i pametan. Volio je čitati knjige i učiti nove stvari. Jednog jutra mama svinja im je rekla: dragi moji sinovi, već ste odrasli. Vrijeme je da svatko od vas ode i napravi svoju kuću. Ali pazite dobro, u šumi živi opaki vuk. On voli pojesti praščiće za doručak. Zato gradite svoje kuće jako, jako čvrsto. 3 praščića su poljubila mamu, pokupila stvari i krenula svaki na svoju stranu. Tip tap, tip tap, tip tap, išli su njihovi mali koraci po šumskoj stazi. Prvi je hodao Šuc, najlijeniji praščić. Hodao je kratko jer je već bio umoran. Uf, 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 puhao je. Tako mi je vruće, tako sam umoran, ne želim daleko ići. Sjeo je pored polja slame. Slama je bila žuta, mekana i posvuda je ležala u velikim hrpama. Pomislio je Šuc, ovo je odlično, napravit ću kuću od slame, brzo, lako, gotovo. I tako je Šuc počeo graditi. Šuš, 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 slagao je slamu jednu na drugu. Šuš, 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 pravio je zidove. Šuš, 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 stavio je krov. Za samo 1 sat kućica od slame bila je gotova. Eto, rekao je Šuc, sad mogu cijeli dan spavati. Hr, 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 hr. I tako je zaspao, bez ikakve brige. U međuvremenu Buco je hodao dalje. Hodao je polako, jer je usput jeo sve što bi vidio. Krc, krc, mrkva u travi. Mljac, mljac, jabuka s drveta. Hap, hap, gljive ispod borova. Kad je već bio jako pun, zastao je pored šume. Vidio je hrpu drveta, granja i drvenih dasaka. Aha, rekao je Buco, drvo je puno čvršće od slame, napravit ću kuću od drveta, tak, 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 tak i gotovo. I tako je Buco počeo graditi. Tuk, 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 kucao je čavle, tras, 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 pribijao je daske. Cik, cak, cik, cak, pilio je drvo. Za pola dana kućica od drveta bila je gotova. Imala je čak i mali prozor i drvena vrata. Bravo ja, rekao je Buco. Sad mogu jesti cijeli dan u miru. Mljac, mljac, gnjam, gnjam. I tako je sjeo za stol i počeo večerati. A Njuškić, najmanji praščić, on je hodao najdalje. Hodao je pored polja slame. Vidio je kuću svog brata Šunka. Pomislio je. Kuća od slame, ne, to nije dovoljno čvrsto. Vjetar bi je razbio. Hodao je dalje. Tip tap, tip tap. Pored šume vidio je kuću svog brata Buce. Drvena kuća, pomislio je, bolje je od slame, ali još uvijek nije dovoljno. Trebam nešto jako, jako čvrsto. I tako je Njuškić hodao još dalje, sve dok nije stigao do kamenoloma. Eureka, uzviknuo je. Kamen je najjači od svega. Napravit ću kuću od kamena. Ali graditi kuću od kamena, to je težak posao. Bum, bum, bum. Slagao je velike kamenove. Trošio je sate i sate. Znojio se i umarao. Plak, plak, plak. Padale su kapljice znoja. Ali Njuškić nije odustao. Radio je danima. Konačno, kuća od kamena bila je gotova. Imala je debele zidove, čvrsta drvena vrata i dimnjak na krovu za zimu.
Sad sam siguran, rekao je Njuškić zadovoljno. Ova kuća će izdržati sve, čak i Vuka. I tako su sva 3 brata imala svoje kuće. Ali, duboko u šumi netko ih je gledao. Netko s oštrim zubima, netko s velikim crvenim jezikom. Netko vrlo, vrlo gladan. Bio je to opaki Vuk. Hi, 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 smijao se Vuk zlobnim smijehom. 3 mala praščića, 3 sočne večere. Krenuti ću od najmanje kuće. I tako se Vuk ušuljao prema kući od slame, gdje je Šuc spavao. Šap, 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 išli su Vukovi tihi koraci. Vuk je pokucao na vrata kućice od slame. Tuk, tuk, tuk. Šuc se probudio. Tko je tamo? Upitao je uplašeno. Pusti me unutra, mali praščiću, zarežao je Vuk. Pusti me unutra ili ću puhati i puhati i tvoju kuću otpuhati. Šuc se prestrašio, glas mu je drhtao. Ne, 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 viknuo je. Neću te pustiti unutra, ni za milijun jabuka. Onda dobro, rekao je Vuk. Puhaću i tvoju kuću otpuhati. Vuk je duboko udahnuo. Napunio je svoja velika pluća. I onda je puhnuo. Vjetar je bio tako jak da je slama poletjela na sve strane. Slamke, slamke, slamke posvuda. Kućica od slame se srušila u jednoj sekundi. Šuc je bio užasnut. Skočio je iz kuće i potrčao što su ga noge nosile. Trk, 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 trk. Bježao je prema kući svog brata Buce. Buco, Buco, otvori vrata. Vuk je tu. Buco je brzo otvorio vrata. Šuc je utrčao unutra. Buco je zatvorio vrata i okrenuo ključ. Klik! Uf, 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 dahtao je Šuc. Kuća od slame, Vuk puhnuo, sve uništio. Ali već za trenutak čuli su. Tuk, tuk, tuk. Vuk je stigao do kuće od drveta. Tko je tamo? Drhtavim glasom upita Buco. Pustite me unutra, mali praščići, zarežao je Vuk. Pustite me unutra ili ću puhati i vašu kuću otpuhati. Ne, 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 viknula su oba praščića. Nikada te nećemo pustiti unutra. Onda dobro, rekao je Vuk. Puhaću i vašu kuću otpuhati. Vuk je opet udahnuo, dublje nego prije. Lice mu se sve više crvenilo. I onda je puhnuo. Drvene daske su zalepršale kao papir. Krov je odletio. Zidovi su se srušili. Tras, bum, tras. I kuća od drveta je nestala. Šuc i Buco su skočili i potrčali. Najbrže što su mogli. Trk, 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 trk. Bježali su prema kući svog najmlađeg brata, Njuškića. Njuškiću, Njuškiću, otvori vrata. Vuk je tu. Njuškić je odmah otvorio teška kamena vrata. Pustio je braću unutra. Onda je zatvorio vrata i navukao veliku željeznu polugu. Klang, škrip, klik. Sad ste sigurni, rekao je Njuškić mirno. Ova kuća je od kamena. Vuk je ne može srušiti. I baš u tom času čuli su tuk, tuk, tuk. Vuk je stigao do kuće od kamena. Bio je ljut, bio je gladan, bio je sav crven u licu. Pustite me unutra, vi mali praščići, zarežao je Vuk strašnim glasom. Pustite me unutra ili ću puhati i vašu kuću otpuhati. Ne, ne, ne i nikada, viknuli su sva 3 brata zajedno. Onda dobro, urlao je Vuk. Sad ću pokazati svu svoju snagu. Puhaću i vašu kuću otpuhati. Vuk je udahnuo najdublje što je mogao. Pluća su mu se napuhala kao 2 velika balona. I onda je puhnuo Puhao je toliko jako da se cijela šuma zatresla. Lišće je letjelo posvuda. Ptice su odletjele. Čak su i vjeverice pale s drveta. Ali kuća od kamena nije se pomakla. Ni za milimetar. Vuk je zastao. Lice mu je bilo crveno kao paradajz. Dahtao je. Pokušao je opet. I opet. I opet. Puhao je sve dok mu se nije zavrtilo u glavi. Ali kuća se nije pomakla. Vuk je sjeo na zemlju, potpuno iscrpljen. Nije moguće.
mrmljao je. Nije moguće. Ali onda je imao novu ideju. Pogledao je gore. Vidio je dimnjak na krovu kuće. Aha, rekao je zlobno. Ulazit ću kroz dimnjak. Polako, polako, vuk se popeo na krov kuće. Šap, šap, šap. Oprezno, da ga praščići ne čuju. Stao je na vrh dimnjaka. Pogledao je dolje. Bilo je mračno, ali on je odlučio skočiti. Ali Njuškić, pametni Njuškić, čuo je sve. Brzo, šapnuo je svojoj braći. Zapalite vatru u kaminu. Stavite veliki lonac vode. Šuc je dotrčao s drvima. Pljus, pljus, pljus. Stavio ih je u kamin. Buco je donio veliki lonac. Bum, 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 bum. Napunio ga je vodom. I za nekoliko sekundi vatra je već gorjela. Pucketala je. Pis, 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 pis. Plamen je rastao. Vuf, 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 vuf. Voda u loncu je počela ključati. Bul, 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 bul. A Vuk je već skakao u dimnjak. A, zaurlao je dok je padao. Pao je ravno u lonac s vrelom vodom. Pljus! Joj, joj, joj! Vruće, vruće, vruće! Vuk je iskočio iz lonca, pjevajući od bola. Trčao je po kući. Trk, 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 trk. 3 praščića su otvorila vrata i Vuk je istrčao van. Trčao je u šumu, trčao je preko polja. Trčao je tako daleko da ga više nikad nitko nije vidio. A 3 praščića su se grlila, smijala su se, plesala su zajedno u kuhinji. Tralala, tralala, 3 praščića, ha ha ha. Šuc je sve razumio. Brate Njuškiću, rekao je sa stidom. Imao si pravo, ja sam bio lijen, sad ću i ja graditi kuću od kamena. Buco je kimnuo. I ja, više nikada neću žuriti samo zbog jelu, marljivost je važnija. Njuškić se nasmijao, zagrlio je svoju braću. Najvažnije je, rekao je, da smo zajedno, 3 brata zajedno jači su od bilo kojeg vuka. I tako su od tog dana 3 praščića živjela zajedno u kući od kamena. Šuc je naučio raditi, Buco je naučio dijeliti, a Njuškić im je svaku večer pričao priče prije spavanja i živjeli su sretno, dugo i mirno. Eto, draga djeco, to je bila naša večerašnja priča. Sad zatvorite oči, pomislite na nešto lijepo i zaspite mirno, znajući da uvijek postoji netko tko će vas zaštititi. Laku noć i lijepe snove. Vidimo se uskoro u novoj začaranoj priči.